Sinovi moji dragi, tigrovi 98. jurišnog puka, lete smo do danas hiljade letova iznad naše otadžbine. Lete smo i uživa smo u njenoj lepoti iz vazduha. Ali danas vas ne vodim na jedan takav let. Danas vas vodim na let sa koga se možda nećete vratiti. Možda je ovo let u smrt, ali ne običnu, već časnu, sa 1000 km na čas. To je privilegija samo nas odabranih. I danas, kao nebrojeno puta u našoj istoriji, ne naređuje naša komanda. Srbija nas zove, anđeli moji čelični. Ista ona u kojoj provedosmo naše najlepše dane. Srbija zove. Ispod naših krila ostaće naši gradovi, naša deca, žene, majke i očevi. Ne bacajmo ljagu na naš obraz. Neka vas vodi geslo sa naše ratne zastave, zastave 98. jurišnog puka, otadžbina iznad svega. To geslo smo zajednički izabrali. Pokažimo da nam je ono i na srcu. Znam, dragi moji sokolovi, da danas nema teže stvari na svetu nego biti pilot ratnog vazduhoplovstva. Ni teže, ni ponosnije. Ja vam ne mogu obezbediti stanove, veće plate, bolji život. Obezbedit ću vam let u večnu slavu u koju ću vas ja lično povesti. Zato za mnom, krilo uz krilo kao nebrojeno puta do sada, za čast profesije, za obraz otadžbine. Na avione! Sila koja mi preti, nego po tome koliko svetinju branim.
na krilu svome donese dan, to eskadrila uz gromki huk daleko nosi pilotski san. Kada leti cilju svom, svud je nose laka krila, snažno grmi kao grom. To je naša eskadrila, na zadatku ona svom. Čuva sunce što nam sja, to je naša eskadrila, to je čuvar našeg sna. To je naša eskadrila, to je čuvar našeg sna. Kada motora čelični zvuk nebeskim svodom prospe svoj trag, to eskadrila uz gromki huk čuva nam nebo i rodni prag. Kada leti cilju svom, svud je nose laka krila, snažno grmi kao grom. To je naša eskadrila, na zadatku ona svom. Čuva sunce što nam sja, to je naša eskadrila, to je čuvar našeg sna. To je naša eskadrila,